Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi slučaj nestanka Maje Cvitanović-Reder iz okoline Osijeka, tačnije iz mesta Tenje. Ispred ove obiteljske kuće u Tenji cijeli dan policija. Potraga za 44-godišnjakinjom koja je 2. kolovoza nestala iz svog doma u kojem je živjela sa suprugom dobila je izgleda svoj epilog. Ono što znamo o tom slučaju je jako oskudno i sve što sam uspeo da saznam podelit ću sa vama. Naime, 2. avgusta 2025. godine Roberto Reder je ušao u policijsku stanicu u Osijeku i prijavio je nestanak svoje supruge Maje Cvitanović-Reder. Maja Cvitanović-Reder je rođena 4.12.1980. godine u Osijeku. U kakvoj je ona porodici odrastala, koju je školu završila i čime se bavila sve ovo vreme njenog života, to mi baš i nije poznato. Ono što znam, to je da od 2018. godine počinje intenzivno druženje sa Robertom Rederom. Najverovatnije je to počelo u smislu prvo nekog zabavljanja, a kasnije i neke ozbiljnije veze. I njih dvoje, zato što je Maja Cvitanović ostala u drugom stanju, njih dvoje su odlučili da sklope brak. I to se i desilo. Naime, 4. maja 2019. godine Maja i Roberto ulaze u bračnu zajednicu. Maja je već bila u poodmakloj trudnoći. A ko je zapravo bio Roberto Reder? I o njemu imamo vrlo malo podataka i zapravo i ne znamo čime se on tačno bavio i šta je sve radio u toku svoje mladosti, koju je školu završio i iz kakve je porodice. Ono što znamo, to je da je rođen 1. januara 1973. godine u Osijeku. Iako mlad, sa nepunih 19 godina, postaje pripadnik hrvatskih branitelja, jer je počeo rat. Kao hrvatski branitelj, s obzirom da, kako je sam izjavio, bio je do 95. pretpostavljam, to je faktički ceo taj rat koji se dešavao na prostoru Republike Hrvatske, pretpostavljam da je išao sa ratišta na ratište po potrebi hrvatske vojske. Sada, da li je on bio običan vojnik, da li je dogurao do nekog čina, da li je bio ranjavan ili ne, o tome podataka nema zato što je sajt Hrvatski branitelji postao nedostupan javnosti. Naravno, to je njihovo pravo, ali ono što moram da kažem, to je donekle možda zaštita nečijih podataka, ali isto tako sada svako može da se predstavlja kao hrvatski branitelj ili narodni heroj i to ne može da se proveri. Ali, Bože moj, to je sada njihova odluka, zaštita podataka, možda to tako i treba. Ono što moram da kažem, a to je sigurno, da je u tom ratu Roberto stekao i neku invalidnost. O kakvoj je invalidnosti reč, isto nemam pojma, zato što nisam došao takođe do podataka, ali ta invalidnost se u nekim izveštajima spominje da je stepen oštećenja 20%, a negde se spominje 30%. I na osnovu te invalidnosti Roberto ima neku mesečnu nadoknadu od 29 eura. Roberto najverovatnije nije ni bio ranjen, možda se svačega nečega nagledao, možda je, što bi se to onako žargonski reklo, malo prso u mozgu, pa je onda na osnovu toga tražio možda neku invalidninu, penziju ili ko zna šta. Bilo kako bilo, Roberto je u međuvremenu, dok je sve to tražio, radio ko zna kakve sve poslove, jer ni te podatke nemamo. Ono što imamo, to je da je zbog njegove umešanosti u dilovanje droge bio osuđen na 5 godina zatvora i tu kaznu je izdržao. Takođe se spominje da se bavio i nekim sitnim krađama, što i nije neobično za te neke sitne dilere, a moguće da je Roberto zapravo u tom sitnom dilovanju ostao i veliki ovisnik od istog narkotika. On je nekoliko puta bio na lečenju od narkotika i
najverovatnije da je pored ove glavne kazne koju je u komadu odležao 5 godina, sigurno imao ko zna koliko onih od 6 meseci, možda godinu i po dana ili tako nešto. Pretpostavljam, da li zbog nekih kraduckanja ili zbog droguckanja, to je već neka druga stvar. Ali, kako piše hrvatska štampa i štampa iz regiona, Roberto je bio osuđen na 5 godina zatvora koju je izdržao u KPZ-u Lepoglava. Po izlasku iz zatvora 2018. godine on je najvjerovatnije stupio u kontakt sa Majom, koju je možda znao i od ranije. Ja ne znam kada su se oni upoznali, ali od 2018. oni počinju da bivaju u ozbiljnoj vezi. Da li je u pitanju bila ljubav na prvi pogled, ono u smislu sviđaš mi se, sviđam ti se, pa se volimo, ili je ipak to bila ljubav prema narkotiku, jer evidentno je da je i Maja bila ovisnik o heroinu i sigurno je taj porok spojio ovo dvoje mladih ljudi koji su se najvjerovatnije, po mojoj pretpostavci, znali mnogo godina još pre toga. Bilo kako bilo, u tom druženju Maja je zatrudnela i ubrzo posle venčanja 29.7.2019. godine ovom mladom paru rađa se dete, sin Ivan. I Maja je obožavala svoje dete i kada bi neko to gledao sa strane, kada bi pratio te njene objave na društvenim mrežama, sigurno bi došao do zaključka da se Maja totalno odrekla svih poroka zbog ljubavi prema detetu. Na prvi pogled majčinstvo je nadvladalo ljubav prema narkoticima, ovisnost nije ni bitna, majčinstvo je iznad svega najbitnije. I to bi tako i trebalo da bude. Međutim, u ovom slučaju to se nije desilo i Maja i Roberto su nastavili sa svojim porocima. U međuvremenu, Maja se žali nekim svojim prijateljicama da je Roberto s vremena na vreme privođen na neko kraće vreme zbog ovoga ili onoga. Stalno je bio u nekom problemu i sve to što se dešavalo ovoj porodici najverovatnije je pratila i socijalna služba iz Osijeka. Posle godinu i nešto dana, ova ista socijalna služba je odlučila da ovom mladom paru oduzme dete i da ga dodeli nekoj hraniteljskoj porodici. Zato što je Maja u međuvremenu i bila na lečenju od narkotika. Dete je dodeljeno nekoj hraniteljskoj porodici. Maja i Roberto su to doživeli kao veliki šok, naravno to se podrazumeva, oduzima vam se dete. Ali ja sam uvek na strani majke. Ali moramo da budemo realni. Socijalna služba u ovom slučaju smatram da je postupila ispravno. Maja i Roberto nisu imali neku sigurnu priču koja je mogla da obezbedi normalno odrastanje ovog deteta. Pre svega, bili su nezaposleni. Roberto je tek izašao iz zatvora i najverovatnije mu je pretila neka nova robija, vrlo brzo. Maja registrovana kao narkomanka. Sve je to ukazivalo da ovaj par neće biti u mogućnosti da nađe neki normalni posao. Jer zamislite vi sada kao neko ko je ovisnik o heroinu, odete i tražite posao u bilo kojoj firmi. Pa niko neće da vas zaposli. Godinu i po dana posle rođenja deteta, Maja i Roberto, oni su odlučili da promene mesto boravka. I iz Osijeka odlaze u obližno mesto Tenja, gde kupuju kuću sa placom gde su planirali da žive, nadajući se da će sada, pošto imaju kuću, imaju dvorište, planirali su da će preko socijalne službe uspeti da vrate svoje dete nazad u porodicu. I ja mislim da je to jedno normalno razmišljanje jednog roditeljskog para, zapravo pre svega Maje kao majke, a naravno i Roberta kao oca, jer bez obzira kakvim god lošim poslovima da se Roberto bavio, on je imao roditeljsku ljubav prema svom detetu. I sigurno da je možda planirao
da počne da radi neki normalni posao, kako bi ubedio socijalnu službu iz Osijeka da mu se dete vrati nazad. Naravno, Maja je jako patila. Roberto, da bi je utešio, odlučio je da kupe psa. I kupili su jednog štenca, bull terijera, dali su mu ime Ogi i Maja je njega počela da doživljava kao svoju bebu. Ona je toliko patila za svojim Ivanom da je sada Ogija počela da obožava kao svoje dete. I Ogi je odrastao okružen ljubavlju. Sada, po pričanju komšija, porodica Reder nije baš nešto bila komunikativna. Komšije su u početku mislile, eto došao je mladi par iz grada pa se onako sada malo ponašaju pokondireno ili to je eto tako u gradu normalno i šta ja znam sve šta su mislili, ali nije im se dopao ovaj par na prvi pogled. Kažu oni, kada ih sretnem oni se uredno i uljudno uvek jave, ali ne vole da komuniciraju, jer ljudi iz Tenje, to je malo mesto, oni su navikli da kada se sretnu sa komšijama da se ispričaju o svemu dobrome i o svemu lošem. I malte ne tamo u Tenji se sve zna ko šta radi i kakve probleme ima. Ali Maja i Roberto su bili sasvim neki drugi tip ljudi. Jave se samo komšijama, zdravo, zdravo. Jako retko su ih do duše viđali. Nisu čak komšije bile sigurne da li Roberto uopšte i nešto radi. Sada, oni su umeđu vremenu nabavili još jednog psa. Često se čuo lavež pasa iz njihovog dvorišta i kada su ih komšije pitale, dobro mislim, stalno se čuje lavež pasa, jesu to opasni psi, čemu se radi? Kaže, pa ne, to su divni psi, mi imamo odgajivačnicu i oni tako vole da se izlaju i vole da se istrče po dvorištu. Mi smo zapravo i došli u Tenju zato što planiramo da odgajamo pse. Sada, da li je to baš bilo tako? Po pričanju komšija, oni nisu sigurni da li su oni imali odgajivačnicu ili ne. Ali po onome što piše štampa, Roberto nije nigde registrovan kao vlasnik odgajivačnice i on sigurno nije mogao da živi od prodaje štenaca. Može da se živi onako pristojno od odgajivačnice pasa, pogotovo ako recimo je to neki pas koji dobije neku nagradu na nekim tamo izložbama, imate dobar pedigre, štenci mogu da budu jako skupi i od toga može pristojno da se živi. Sada, da bi se ušlo u taj posao, kao što sam rekao, treba dosta novca. A Maja i Roberto su bili ljudi koji nisu imali taj novac. Od čega su oni živeli, to su samo oni znali. Ono što je evidentno, da je Roberto viđen da odlazi negde ujutru i da se uveče vraća. Maju malte ne da niko nije ni viđao preko dana. Retko kada je neko vidi, kada ode do prodavnice da bi nešto kupila. Takođe kažu da su često slušali ciku, vrisku i viku uveče iz tog dvorišta gde su živeli Maja i Roberto, jer su oni znali da često prirede i naprave žurke svojim prijateljima koji su dolazili iz Osijeka, pretpostavljam iz Osijeka. I uvek su dolazili u kasnim noćnim satima, neretko u ponoć, a često bogami i posle ponoći. I to je za ljude iz Tenje bilo onako veoma neobično. Sada, šta se tu po selu zuckalo, odnosno po mestu Tenji, šta ovaj mladi par zapravo radi, čime se bavi i od čega živi, sigurno da je tu bilo nekih priča, ali ljudi iz komšiluka valjda ne žele to da kažu novinarima, trude se kao da gledaju svoja posla, retko ko je nešto rekao u smislu pa eto oni imaju odgajivačnicu pa prodaju pse ili Roberto radi u nekoj firmi u Osijeku pa od toga živi. Znači sve je to nešto sa nekom dozom gledamo svoja posla. Što je i razumljivo, jer su umeđu vremenu čuli da je Roberto imao i kaznu zatvora od 5 godina, da je Maja nekoliko puta od tada od kada se doselila u Tenju, išla nekoliko puta na lečenje od narkotika i u malom mestu sve to izaziva
onako neki zent prema nekome. Ljudi gledaju da ostanu na odstojanju. Iako su imali želje i volje da sa ovim parom stupe u bilo kakvu komunikaciju u smislu druženja, verujem da su tu volju izgubili. A gledajući fotografije samog Roberta, on meni i liči kao neko ko je ovisnik o teškim drogama. Što se Maje tiče, ne mogu da grešim dušu, Maja je po meni jedna veoma lepa i, slobodno mogu reći, veoma pristojno i sređeno izgleda. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da je vodila računa o sebi. Obično, žene koje koriste teške narkotike, apsolutno se zapuste i zarozaju. I prosto čovek ne može da ih prepozna. Maja je izgledala lepo za jednu ovisnicu o heroinu. Jedna komšinica tu iz Tenje, kako je izjavila za neke časopise, kaže da je navodno Majina majka zamolila tu komšinicu da pripazi na kuću i dvorište dok je Maja na lečenju. Sada koliko je to tačno, ja sada i ne znam, jer ne znam zašto bi komšinica trebala da pripazi kuću ako je Roberto tu. Ali možda je Roberto i on u tom momentu na lečenju ili možda u nekoj istrazi. Otko znam, on je, ko zna čime se sve bavio čovek. I možda je često puta i bio po istražnim zatvorima. Bilo kako bilo, Maja se često žali da je ovaj sve više i više odsutan. Da je usamljena i da nije ogija da bi ona poludela. Jedna prijateljica ju je pitala, dobro, da li te Roberto maltretira, da li je nasilan prema tebi. Maja je to negirala. Ona je pričala da je Roberto jako pažljiv prema njoj, da nikada je nije fizički maltretirao i da ona ne želi da ga ostavi. Sada, znači, Majin je izbor da bude sa ovim čovekom. Očigledno između ovo dvoje mladih je postojala ljubav, ali sa moje tačke gledišta, nemojte da me shvatite pogrešno, to je lično moje mišljenje, koje je nastalo iz svega onoga što sam naravno pročitao iz štampe, ta ljubav se zvala droga. I Maja je u Robertu videla nekog ko je sigurni donosilac te ljubavi. I kao i svaka ljubav, njoj je bila lepa, dopamin je radio svoju priču i ona je želela da ta ljubav traje što duže. I trajala je. Krenula je i ova 2025. godina. Kažu ljudi od samog početka godine da su tamo bile žurke, da se čula i dalje cika, vika, svađa u tim kasnim postponoćnim časovima i sve je to trajalo do avgusta meseca 2025. godine kada je nastao tajac u ovom dvorištu i u ovoj kući. Čuo se doduše samo lavež pasa. Ogi je lajao, ali nekako tužno. Nekomu je nedostajao. Ogi je patio. A nedostajala je upravo Maja. I to se saznalo 2. avgusta 2025. godine, kada je Roberto Reder otišao u policijsku stanicu u Osijeku i prijavio nestanak svoje supruge Maje Cvitanović Reder. Dao je njen opis, rekao je da je plava, lepa, da je visoka 175 cm, da je u trenutku nestanka kada je izašla imala samo majicu, šarene helanke i papuče, što je i normalno odevanje za to doba godine. Ali nije normalno da neko izađe kako bi kupio kutiju cigareta i da se ne vrati recimo jedan dan. To je dovoljno da se neko uplaši i da ode da prijavi policiji. Ljudi, molim vas, ako bilo tko išta zna za nestalu Maja Cvitanović Reder, da se javi na policiju ili na suprugov broj 099-200-7018, Roberto Reder. Tako vas isto molim da napišete glupe komentare jer nemate kakva je ovo muka i problem i nikom ne želim da mu se desi ovakva situacija, da ne znane što napraviti, a nemoćni ste. Naravno, policija iz Osijeka je imala ovaj mladi par zaveden u svojim kartotekama kao par koji koristi narkotike. I sigurno su rekli Robertu, gospodine, idite kući, možda je
Maja otišla kod nekih drugarica, kod nekog društva, možda će se vratiti za dan, dva. Međutim, dani su prolazili, prošlo je 20 dana. Maja se nije pojavljivala. A nije se, boga mi, pojavljivao ni Roberto u policijskoj stanici Osijek da pita da li se došlo do nekog saznanja gde je njegova supruga. Ali Majini roditelji sigurno da jesu, mislim ja pretpostavljam da jesu, da su odlazili do policijske uprave u Osijeku kako bi se raspitali o svom detetu. Takođe, pretpostavljam da su i članovi Majine familije, uže i šire, na sve moguće načine pokušavali da saznaju nešto o Majinom nestanku. I zbog tog interesovanja Majine porodice, policijska uprava iz Osijeka je odlučila da da jedno javno saopštenje građanstvu, na kome je prikazala Majinu sliku sa opisom, sa njenom visinom, težinom, sa svim, znači, njenim generalijama koje ima i zamolili su građane da ako slučajno primete ovu osobu, obavezno jave ili njenim roditeljima na broj koji su naveli ili najbližoj policijskoj stanici. Takođe su dali i svoj broj policijske stanice iz Osijeka. Sada, prošlo je 20 dana od Majinog nestanka. Sigurno da je na nekom sastanku i kolegijumu neko od načelnika iz policije rekao operativcima da detaljnije počnu da rade na ovom slučaju. I šta se tu tačno dešavalo, kako su oni radili, da li su pratili Roberta Redera, da li su slušali njegove razgovore iz ovog ili onog razloga, ja to sada ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, ali sam ubeđen da je policija preduzela neke mere sa ciljem da sazna istinu šta se desilo sa Majom Reder. Pre svega, postojalo je tu nekoliko varijanti kako je policija pretpostavljala. Možda je Maja Reder bila u svađi sa Robertom i možda je pobegla kod neke prijateljice. Znali su oni da u tim krugovima narkomanskim postoji maltene jedan vid bratstva i sestrinstva između ovisnika. Tako se odnose jedni prema drugima i do neke izvesne granice oni pomažu jedni drugima. I možda je otišla kod neke prijateljice koju je upoznala, recimo, dok je bila na lečenju, iz nekog sasvim drugog grada. Policija je sigurno pokušala da skocka ceo taj mozaik i da reši taj lavirint u kome je zapravo nestala Maja Reder. Takođe su, pretpostavljam, proverili da li je Maja Reder pokušala da pronađe hraniteljsku porodicu u kojoj je smešteno njeno dete. Možda Maja nije mogla da odoli da ne vidi svoje dete koje sada već ima 6 godina, možda je taj majčinski instinkt proradio, a dete se možda nalazi u nekom udaljenom gradu, recimo možda u Dubrovniku. Pa je onda sada ona, dok je zapalila tamo do Dubrovnika i dok se vrati, ohoho, treba vremena, a možda je usput i svratila kod neke svoje prijateljice. Sada, svašta nešto je tu moglo da se desi. Možda su pomislili, možda je, ne daj Bože, imala neke zdravstvene probleme pa se nalazi u nekoj privatnoj klinici, možda u nekom manastiru koji se bavi odvikavanjem od narkotika, jer ima u tim manastirima i takvih programa. Sada, ne znam šta je sve inspektor koji je zapravo postao vođa tima za potragu za Majom Reder, šta je sve preduzimao, ali je činjenično stanje da od 20. kada su objavili podatke sa njenom slikom, oni su sve češće u mestu koje se zove Tenja i obavljaju operativne razgovore sa ljudima iz sela. Verujem da je u jednoj mirnoj Tenji došlo do raznih maštarija među ljudima, da su počeli da razmišljaju šta je to zapravo moglo da se desi i šta je zapravo pravi uzrok nestanka njihove komšinice. Počeli su detaljnije da obraćaju pažnju šta se to dešava u dvorištu i u kući porodice Reder. Da li neko dolazi, da li se prave žurke
Da li opet dolaze oni isti ljudi koji su dolazili ranije i da li možda ne dolazi niko, što će se ispostaviti kao tačno. Nema više žurki, nema muzike, nema cike, nema vike, nema Maje, ima samo tužni lavež psa Ogija i počeli su sada da primećuju i čudno Robertovo ponašanje. On sada sve češće izađe onako god do pojasa, ali ranije nije izlazio ispred kuće da bi pričao sa nekim telefonom i to ne je u pitanju pričanje, nego se prosto dere na telefon. I to se nekoliko puta desilo. Ljudi su ga vidjeli ispred njegovog dvorišta, ispred njegove kuće, kako ide ulicom levo-desno i priča onako glasno i viče u telefon. To je, mislim, krajnje neobično ponašanje i ko zna s kim je on sve to razgovarao i ko zna šta je pričao. Naravno, to je sigurno bilo interesantno i komšijama, a pretpostavljam i policiji. I ja sam ubeđen da je Roberto Reder bio na nekim merama slušanja. I ubeđen sam da su upravo i komšije prijavljivale policiji te neobične događaje. Možda su ga čak snimali i telefonom, ja to sada ne znam, ali ne bi me iznenadilo. Jer kada komšije shvate da je neko nestao iz vaše komšiluka koga ste do pre samo mesec dana viđali, da li jednom u nedelju dana ili jednom u 3 dana, to nije ni bitno. On je iz vaše komšiluka i pripada vašoj zajednici. I sada znate, on je nestao. Svaku neobičnu pojavu, ako ste normalni, prijavit ćete policiji sa ciljem da se taj neko pronađe. I ubeđen sam da su komšije Tenje prijavljivale svaku neobičnu pojavu koju su primetile. A najneobičnija pojava to je upravo ovo Robertovo ponašanje i telefoniranje. To je trajalo tačno mesec dana posle Majinog nestanka. 2. septembra policija dolazi sa maltene kompletnom specijalnom ekipom za pretres objekata. Dolaze i vatrogasci, dolaze i ljudi iz raznih forenzičkih timova i počinje pretres kompletnog imanja i kuće. To je bio utorak, 2. septembar. Ceo dan je trajala ta potraga, tražili su sve po dvorištu, čak su i neke betonske konstrukcije rušili. Najverovatnije pretpostavljali su da možda je tamo nešto zabetonirano ili ko zna šta. A onda je bila uključena i vatrogasna služba koja je sve vreme bila tu i oni su onim svojim velikim kamionima iscrpli i septičku jamu. Ušao je tim za pretres septičke jame, a ubrzo posle toga komšije su primetile da su policajci u forenzičkim kombinezonima izneli nekoliko crnih kesa i stavili u svoje specijalno vozilo. Nisu znali šta se tačno nalazilo u tim kesama, ali sutra dan, u sredu 3. septembra, sva štampa u Hrvatskoj i svi mediji su objavili da je u septičkoj jami u dvorištu koje pripada porodici Reder, porodici iz koje je nestala domaćica Maja Reder, pronađeno raskomadano ljudsko telo. Iako u tom trenutku se nije znalo da li se radi o muškom ili ženskom telu. I odneseno na ispitivanje. Naravno, delovi tela su poslati na DNK analizu kako bi se utvrdilo da li se radi o nestaloj Maji Reder, ali ja sam ubeđen da je upravo ona u pitanju. Ne samo ja, nego ubeđeni su maltene svi da se radi najverovatnije o njoj. Razlog zašto bi Roberto uradio ovako nešto je apsolutno nepoznat, jer je istraga u toku i kao što sam rekao, još uvek nemamo potvrdu DNK analize da li je u pitanju Maja Reder. Ali nekako sa nekim strahom svi smo prosto ubeđeni da je zapravo u pitanju ona.
I meni je žao što je to tako. Više bi voleo da je u nekom manastiru i da je tamo na nekom njihovom tretmanu kako bi je ubedili da se odrekne svog velikog poroka, zapravo najvećeg poroka. Jer taj porok joj je i uništio život. Da nije tog poroka, Maja bi danas bila sa svojim detetom i bila bi presrećna majka, jer upravo bi to dete u septembru odvela u predškolsko. Da li je tu bilo neke svađe između ovo dvoje mladih ljudi ili ne, to niko ne može da potvrdi, ali ono što sam primetio, to su fotografije privođenja Roberta Redera i primetio sam da na desnoj nozi ima zavoj. Ne znam kada je nastala ta povreda i o kakvoj je povredi reč. Da li je taj zavoj stavljen zbog uganuća, da li je isekao nogu na nekom predmetu ili ga je možda ugrizao pas. Možda ga je upravo Bull Terrier Ogi gricnuo kada je možda tukao njegovu gazdaricu Maju. I pitam se da li je on taj zavoj imao na svojoj nozi i kada je došao da prijavi njen nestanak. Saznaćemo u ovom slučaju sve, saznaćemo i da li je Robert uopšte i zaista radio u nekoj firmi, kao što govore neke komšije. Saznaćemo da li je živeo od možda nekih nezakonitih radnji, ali kao što sam rekao, istraga je u toku i tek treba da se podigne optužnica ako bude postojalo dovoljno materijala protiv Roberta Redera. I kakav god bio ishod ove priče, što se tiče Maje, mislim da je katastrofalan. Ne da mislim, nego sam prosto ubeđen. I kakva god presuda bude bila protiv Roberta, nije na kraju više ni bitna u smislu neke edukacije. I zato, drage dame, ono što ja želim da kažem vama sa najboljom namerom, a iz nekog iskustva radeći i obrađujući ovu tematiku, to je, drage moje dame, još dok ste mlade, dok ste devojke, nemojte da imate posla niti kontakta sa bilo kim za koga se priča da je narkoman ili da ima neke poslove sa drogom. Jer budite sigurne da će taj muškarac kad tad da vam ponudi to što prodaje i od čega živi. Jer nemojte da dozvolite da ljubav prema nekom preraste u ljubav prema narkoticima. Jer to će vam sigurno uništiti život na ovaj ili onaj način. A ovo što se desilo nesrećnoj Maji je zaista strašno i neka bude pouka svima. Ali neretko, što sam primetio, jako često se nažalost dešava da oni koji prijavljuju nestanak svojih najbližih su zapravo odgovorni i za njihov nestanak. Ne znam šta još reći, osim da sa nestrpljenjem očekujemo presudu i sudski ishod u vezi svega ovog, a kakva će ona biti, to ćemo saznati u nekom narednom periodu, a do tada mi se vidimo u mnogim čudnim pričama i ja vas pozdravljam sa željom da nikada nemate apsolutno nikakvih dodirnih tačaka, niti pokušaj bilo kakvog eksperimenta sa narkoticima. Želim vam svako dobro i pozdrav!